danas je putem videokonferencije pokrenuta, da tako kažem, druga faza međustranačkog dijaloga. Putem videokonferencije na kojoj su učestvovali predstavnici Evropskog parlamenta, David McAllister i ja smo predsedavali. Tu su učestvovalo i četvoro predstavnika Evropskog parlamenta, Bilčik, Fajon, Knut i Fleckenstein. I sastanak je bio veoma konstruktivan i veoma korektan. Moram da kažem da sam ja izneo da mi ne počinjemo od nule, da su veoma značajni rezultati ostvareni u prvoj fazi dijaloga, sa čim su se naravno i drugi složili, i da izneo sam opredeljenje vlasti u Srbiji, da mi želimo da međustranački dijalog se uspešno odvija, želimo da sve stranke učestvuju na izborima. Isto tako su i drugi predstavnici govorili dosta konstruktivno, predstavnici Evropskog parlamenta, i na neki način je ovo bila neka početna aktivnost druge faze međustranačkog dijaloga, koji je inače predviđen dogovorom koji su napravili Maja Gojković, tadašnja predsednica Narodne skupštine, i David McAllister, predsednik spoljnopolitičkog komiteta Evropskog parlamenta. Pre nego što dođe do prve faze, prve runde u ovoj drugoj fazi međustranačkog dijaloga, kad kažem prve runde, mislim na neki plenarni sastanak svih političkih stranaka, obavit će se još neke pripremne aktivnosti, a ja želim zaista da iskoristim i ovu priliku, pre nego što to formalno učinimo, da pozovem sve političke stranke koje žele da učestvuju u ovom dijalogu, da se obrate Narodnoj skupštini, da odrede svoje predstavnike, da iznesu svoje platforme, isto tako da, ukoliko postoji stranke koje ne žele da, a siguran sam da postoje, stranke koje su se već izjasnile da ne žele da učestvuju u dijalogu u kojem bi učestvovali predstavnici međunarodnih institucija, isto tako da nam se obrate. Znači, u narednih nekoliko nedelja će se i dalje razgovarati o detaljima, o mapi puta, o spisku učesnika, o spisku tema, a želim sve stranke, ja kažem još jednom, da pozovem da se pripremaju za međustranački dijalog, da odrede svoja dva stalna predstavnika koja bi bila od početka do kraja i da eventualno razmišljaju o tome šta bi bile njihovi predlozi. Govorim još jednom o predlozi za poboljšanje izbornih uslova. Ne pričamo sada o fontani želja, pa da sada svako predlože šta mu god padne na pamet. Da tu stanem, imamo, znači ovaj sastanak je bio veoma koristan, on je označio početnu aktivnost u drugoj fazi međustranačkog dijaloga. Ja sam predložio i određeno vreme za sledeći sastanak. Ostaje da se vidi da li je to prihvatljivo ili ne, ali u svakom slučaju u narednim nedeljama će se odvijati ta takozvana pripremna, te takozvane pripremne aktivnosti u oči prve runde razgovora.